Dalila Dragojević i Filip Car noća su se satima svađali. Car joj je uputio gnusne uvrede, a onda ju je i gađao flašom. Obezbeđenje je sve vreme bilo u pripravnosti kako bi sprečilo sukobe većih razmera. Dalila nije mogla da izdrži, pa je poželjela da pobegne iz realitija 4 dana pred finale. Kada se otvorila kapija kako bi izašao Bora Santana, koji je sinoć gostovao na žurki, Dalila je pokušala da pobegne. Međutim, obezbeđenje ju je sprečilo u toj nameri. Gađa me flašama, žalila se Dalila Bori. Idi igre, džuska i zezaj se, savjetovao je Bora. Ne mogu, Boro, ne zna šta se desilo malo pre, krenuo je da me nosi po imanju. Hoću da izađem, rekla je Dalila. Izlazim, rekla je, pokušala je da iskoristi priliku i da se povuče ispod kapije kada je pevač izašao sa imanja. Bora je otrčao i brzo su spustili kapiju dok je obezbeđenje držalo Dalilu ne bi li uspela da pobegne. Ona se tom prilikom obratila direktno članu produkcije. Nemojte to da radite. Vlado, nemoj to da radiš. Pogledala je Dalila u kameru. Kako je izgledao pokušaj Dalilinog bedstva, pogledajte na linku dole.